Kako sam gladan, ali bi mi sad prijelo jedno prase, a mogo bi dva, a mogo bi tri, Desite lenje bube. Hej, dođite vam. Ništa ni smiješno. Treba kuće. Ide samo da radimo, uvijek nešto da radimo. Tako je, pa to umoran sam. Kad vam dođe Vuk, zvaćete vi mene. Ko se boji Vuka još, ti zagroš, Vuka se ne boji nja, tra-la-la-la-la. Ja idem da gradim svoju kuću u Cibre, to je najbolje. Ja se da gradim svoju kuću od drveta, to se brzo da radim. A ja sam, možemo da si igramo. I tako su braća pravila kući. Dva mlađa praseta su brzo završili posao i smeli se najstariji. Zašto tako dugo radi? Nisu znali šta ih čeka. Svaki je umaro u svojoj novoj kući. Lile u svojoj od slame, Mica u svojoj od dasaka, a Gili je vršava u svojoj od cigala. Rad je stvorio čoveka. Kakva je lepa moja kuća od slame. Otvori vrata, brzo, otvori vrata, jer ako ja dunem, oduvat ću ti kuću. Nisam ovdje. Glupo prase, sad ćeš vidjeti. Otvori vrata, brzo, ili na Vuk. Idi brzo, moja kuća je jako, nemojte da prase. Otvorite vrata, znam da ste vi unutra. Otvorite vrata, jer ako ja dunem, oduvat ću vam kuću. Nismo ovdje. Kako sam gladan i ljut. Uđite. Rekla sam vam šta će da se desi, a vi niste slušali. Ne brini, moja kuća je jaka. Otvorite vrata, jer ako dunem, oduvat ću vam kuću. Ne možeš nam ništa, beži. Ko se boji Vuka još, ti zagroš, Vuka se ne boji nja, tra-la-la-la-la. I tako je zli Vuk pobeđen. Toliko ljuda se ostavio čak na Ajaxu. A tri praseta su živjeli srećni i nikad više nisu se svađali i pomakli su jednom drugom. Čiča